Baš snima, malo se vrati poslije. Ništa. Ujebo te Bog! Umija! A, pa kad ćeš? Aj večeras. Ne mogu sad na ostrvu. Aj večeras. Aj. A kaj? Da, ništa ti priča. Znači koliko kući spakovan u kesu, snimite bre. Kažem Danku šta ima ovdje. Kaj ti pecimo ne reći? Kaj mi pecimo ne Ja, peta, do mojeg. Ajde, ja jesam. Ja pitam da to je. Ima sira. Ja, sad nismo pecali koliko mi govorim ovdje. Idemo na glasinu da ti uvalim. Kako ovo bre, koliko u kesu?